Ovih dana, gospodine Jovanoviću, vredno se radilo na adaptaciji čitaonice Narodne biblioteke. Već sada, koliko mogu da vidim, potpuno drugačiji ambijent, polako se i knjige ređaju na police, pa evo da kažemo o kakvom je projektu reč i šta se na ovaj način postiglo. Pa to je projekat koji Narodna biblioteka Pirot realizuje u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja. Vrednost projekta je 600.000 dinara i na ovaj način mi pokušavamo da oplemenimo prostor čitaonice biblioteke koji se i najviše koristi od strane naših korisnika i čitavaca. Od tih 600.000, 400.000 će otići na opremanje čitaonice i radnog prostora gde rade bibliotekari, odnosno na police i na pult koji očekujemo da će stići u skorije vreme, dok 200.000 ide na računarsku opremu koja će biti namenjena korisnicima da olakša i njima korišćenje čitaonice i biblioteke i da im olakša pronalaženje knjiga, literature. Koliko se mogu da primetim, pogotovo ovaj deo ovde gde se održavaju književne večeri, on je sada potpuno novo drugačije uređen. Jeste, imali smo to renoviranje i sređivanje čak i krova, prostorija je okrečena, zamenili smo i tisone, nove police za našu građu, to je to, nadamo se. Ovog prepodneva, koliko mogu da vidim, da, krenuli prašina se briše sa knjiga, polako se ređe, ili tako? Da, krenuli smo u akciju sređivanja i nadamo se da će to biti u toku ove nedelje završeno što se tiče ovoga dela čitaonice. Inače, ovo je jako prijatan kutak za ljubitelje knjiga. Međutim, u čemu je problem, recimo, da ovo mesto nekako ne oživi onako kako bismo možda to želeli? Da li je prostorno pitanje? Pa eto, prostor je nama najveći problem, jer ovo je jedino mesto gde mi možemo da našim korisnicima pružimo tu uslugu da oni čitaju literaturu u biblioteci, studentima da uče, da koriste besplatan internet. Ujedno je ovo prostor gde se nama održavaju književne večeri i ta kombinacija trenutno zahteva više prostora od onoga koji je trenutno. I samo da pitam, kada će biti ovaj drugi deo opreme od 200.000 Drugi deo opreme je spreman, kod nas je, ali čeka adekvatne uslove da korisnici mogu da krenu da koriste. To će se biti instalirano ovde, tako? Da, bit će u čitaonici i možda jedan deo tamo kod nas u delu za bibliotekare. Kada to možemo očekivati, za koje vreme? Pa nadamo se do kraja meseca da će sve to biti kako.